ne znam koliko znate o kvanda efektu. I onda to diže ovaj stroj u zrak. S time da je to malo u zraku, kaj ne, dakle tu zrak ide van, ali sada nije u zraku. Ja, a tu vuče zrak nutra. A pravi, onda tu ima i padobran. Kaj ne, da bi u slučaju nesreće, znaš da... Zrak! Jebem ti to, ne tako! Ravno mora letiti zrak. I levo desno, sve, jer ima žiroskop kad je nutra da može levo desno, pravac može generator da mi radi struju badava Miko. Znaš, on mi tjera generator ide u tamo, radio noise, a ne bi vukao ništa. Zato mora biti reduktor Miko. Ali taj je bio normalan za jednosjet. Evo tu je motor. Tu je bio propeler i motor je još uvijek tu ruta i rezervoar možete vidjeti. Taj kad je bio velik, kad ne, tu je bio motor, propeler tu iza, kotači, jer tu je bio propeler od otrava. Velci su vam prije Ravne Gore, Ravna Gora je tamo, kad ne. I izađemo iz Velci van, evo ga, iznad crkvice Svetog Florijana, lebdi na istom mjestu jako dugo. Da su svi bregovi, ovi, Bjelolasica, moj auto, trava, Marija, svi smo bili crveni. Ispitivam, kaj to znači? Oni još sada im mogu reći kaj to sad to znači. Još su u traumi od onda kada su vidjeli taj reći čitanju, isto u noći. To je bio taj... I već sam ga vozio po cesti. Tako da je bio možda, možda dve godine. Možda dve godine. I onda je već bio 85% napravljen za poletiti. Imao najbolji nacrt, da je neki napravio nacrt i da je napravio knjigu, kaj ne, da se tako radi harmonika, onda bi bilo meni puno lakše. A ovako sam vukao, vratio drugi put iz Amerike, 76. Ha, do kada? 96. sam ga počeo, točno 96. u onoj kući sam ga počeo. I negdje za 7 godine bio završen.